Pozdrav svima, dobrodošli u gradski podcast u Oktagonu. Zaista imamo veliko zadovoljstvo da večeras ugostimo čovjeka ostvarenog na mnogo polja, uspješan MMA borac, doktor nauka na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu i profesor na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, također uspješan i u privatnom biznisu, Luka Strezovski. Dobrodošao, Luka. Dobrodošao, Luka. Hvala, ljudi, bolje vas naša. Zaista nam je veliko zadovoljstvo da imamo priliku da te ugostimo. Naravno, poznajemo se jako dugo, međutim, kako je život postaje užurban i ubrzan i svi imamo obaveze, nemamo ni toliko vremena da se viđamo. I zaista nam je drago da imamo priliku da iskoristimo eto ovaj podcast da popričamo sa tobom i da ljudima prenesemo tvoje iskustva i što se tiče sporta i što se tiče nauke i svega ostalog. Hvala vam, da i meni je jako drago, stvarno nismo se sad baš dugo vidjeli, što nije dobro, tako mi je drago da smo se skupili i da se lijepo ispričamo. Yes. Pre neki, Luka inače i krstio mog prvog sina Borka. To time sam ono zna šta mislimo o njemu ono najdublje, ali baš mi je krivo što se ne viđamo, ali evo sad će biti zanimljivija ova priča ovdje, da se viđamo svaki dan, je. Morali bi da glumimo. Tako je, tako je. Reality, mi smo sad u tom reality fazonu, brate. Ovo je sad znamo, kao da smo se vidjeli negdje u kafani, samo što snimamo, tako da ovo je na kraju ispalo dobro što se nismo vidjeli dugo. Pa da, samo što je kasno smo upalili kameru, prošli su neki par dobrih tema. Mada mi smo to snimali, samo smo rekli da ne snimamo. Da ne snimamo. Samo smo rekli, poslije ćemo iskoristiti. Pa poslije će biti odlični klipovi od toga. Pa da. Lukenzi, kako si... Stvari Nikola ne postoji. Ja ovo sve što je Nikola uglavnom svaki put uvod napravi. Mada ja to ne bih znao ništa ni da ponavim što je Nikola rekao. Šta si ti danas? Pa meni prva i glavna stvar koja me uvijek od Luke zanima, naravno budući da čovjek radi na toliko različitih polja, koliko ti nedostaje MMA sport? Pa znaš kako, ja i dalje treniram, nije da ne treniram, tako da što se toga tiče, ne nedostaje mi u treningu, a što se tiče mečeva, to me onako malo prošlo, nemam više taj žar koji sam imao nekad. Nekad onako kad pogledam neki meč, vrati mi se to, ali ne toliko kao ranije. Ali koliko je to što si naučio i stekao tokom dugogodišnjih treninga i sada i dalje treniraš, koliko ti je to pomoglo u ostalim sferama života? Pa ja mislim onako realno u top 3 stvari koje su mi pomogle od roditeljskog, naravno od obrazovanja, odgajanja i još možda poneka stvar koja je jako bitna bila u odrastanju i tom razvijanju, sport je sigurno u top 2-3 stvari koje su mi pomogli i u svemu zapravo i u tome kakav sam čovjek, kako se ophodim prema drugima, kako živim, koje su mi životne vrednosti i do uspeha u poslovnom svetu. Tako da, mislim, ja smatram da to svaki sport doprinese mladom čovjeku, ali ovaj naš sport mislim da je neprikosnoven po tom pitanju. To skoro sam negdje isto pričao na slično pitanje. Mislim, nema bolje simulacije života, mislim da se ovdje svi slažemo, zato što to je ono, kao što je život, napadnete sa gomilu problema pa ih ti rešavaš, tako te i ovdje napadne protivnik sa gomilu alata pa ih rešavaš. Pogotovo naš ono matični sport, da. Luta livre i džiu-džica, pre luta livre kasnije, mislim da to i mnogo, ljudi misle MMA da je najrealniji sport, ja mislim da je luta livre najrealniji sport, najrealniji borilački sport. Da, pa mislim sigurno, sad da li ćemo izvući luta livre iz MMA ili luta livre u sklopu MMA da je najrealnije, to nema dileme, to je sigurno tako. I ne samo što je najrealniji borilački sport, nego ja zaista to smatram da je najbolja priprema za život. Ja savjetujem sve moje drugare koji imaju malu decu i evo ja sad, hvala Bogu, imam malog sina, samo on još uvijek beba, ali čim bude malo stasao, ću da ga upišem neki borilački sport. Mislim da stvarno to... Ne samo sad da li će se baviti sportom, da li će biti dobar u sportu, to je sekundarno, nego mislim da će ih najbolje pripremiti za život. Da, ja sam ubeđen, da. Pogotovo baš je ono luta livre kao ono šah sad, kad se gledaju neka dva crna pojasa. Inače ti si moj jedan od, kako se zove, prvih crnih pojasa zajedno sa Milošom Obradovićem, Ivanom Jurkovićem. Ja mislim da je to, da. Da. Kad bi se gledao recimo sparing tebe i Stefana Sekulića, to je baš bukvalno kao neka partija šaha i to. Tako je, nadmudrivanje, onako baš pravo nadmudrivanje. I sa ljudima koji nisu toliko u sportu, možda ne deluje tako, pa sad pogotovo kad se nađu dva dobra crna pojasa, pa neko ko ne poznaje suviše, možda mu bude i dosadno. U svakoj toj akciji je toliko toga i razmišljanja i ono unaprijed razmišljanja šta ćeš uraditi. Tako da prava
mislim, mnogo inteligentan sport. Da. Tebe doveo drugar jedan naš, ovaj, ne znam šta se njim da sad dešava, on te doveo. Vidio te neko, bio pro, držao neki čas u školi. On je nama u školi, da, držao čas fizičkog i ovaj, ja sam tad bio, ja sam tad trenirao vaterpolo. Bio sam vjerovatno najgori vaterpolista koga je vaterpolo u Vojvodini imao prilike da ugosti. To me uopšte nije interesovalo i ovaj, onda je tu Peki bio. Da. Pokazao par, ovaj, par stvari sa džiu-džitsu, a ja sam ono, Relje i ja, brat moj, ja smo ceo život gledali kečare i to i sad tamo vidiš one poluge na ruku, naravno nameštene, ali Peki je nama pokazao ovaj, par tih stvari, ja rekao, ovo je ono što gledam, ajde ovaj, da probam. I on sam uporedo malo trenirao, prvi dva, tri mjeseca sam vidio, naravno, ovo besmisleno. Mislim, za mene, ne vrađam ja ni malo vaterpolo sport, to je super sport, ali mene nije interesovao. Ovaj, i onda sam se potpuno fokusirao na jiu-jitsu i to onda bilo onako 10-15 godina manijakalnog treniranja. Pa da, ti sa 15 si krenuo? Ja sam krenuo s 15, da. Sa 15 godina, a već si osvojio medalju u Lisabonu. Sa koliko? Sa 16 tipa. Sa 16 tipa, da. I to si sam otišao? Da, dobro, bili su iz Beograda. Sam, jel? Ja, bili Beograđani? Od naših sam ja otišao sam, ali je bio Žerjev sin i Milan i... I još je neko bio iz Beograda i nas je bilo trojica četvorica koji smo se takmičili, da. Da. I ovo je medalja ekstra. Da, to je, bilo, mislim, to je ono što ja uvek kažem, ovaj, mislim, ne kažem ja, Einstein je još rekao, ovo, ako sudiš ribu po tome kako će se popeti na drvo, misličeš da je glupava, da je debilna, a pogledaj kako pliva. To je ono, ako si mene gledao kakav sam bio vaterpolista, mislio bi katastrofa sportista uopšte. I onda kako sam se prebacio ovaj, na ovo što mi interesuje, što ja se sećam tih prvih godina, ali bukvalno, mislim, verovatno je tako i sada momcima koji su, ili devojkama koji su zagrane za sport koji treniraju, ja sam sanjao to, ja sećam se baš na početku. Sam video polugu na ruku iz klasično iz garda. I onda sam ja sanjao, znam da postoji, vi ste im pokazali, ono, to je bilo prvih 5-6 treninga, da postoji pozicija mounta. I ja sanjam kako iz mounta radim polugu, znači nije mi niko pokazao. I da. Probam sljedeći put na treningu prođe. Znači to je bila stvarno opsednutost, ne tih prvih 5-6 mjeseci, nego opsednutost prvih 12-13 godina ovaj time. Tako da tebe to je... Kenja je zato što si ovaj... inteligentan i to, pa ljudi koji jako dugo treniraju, pa ne znam, i danas ovaj, polugar ruku iz mounta. Ali ja što kažem što je zanimljivo, eto, baš sam teo da napomenem malo pre, baš kad smo spomenuli, ovaj, Luka se kao junior takmiči u seniorskoj konkurenciji, u juniorskoj, i znamo da mnogi i dokazani borci i ostali su imali mnogo problema sa Lukom. Sjećate se koliko je to bilo, ono, godimo na takmičenje, tipa imam 17 borbi. Pa ne znam, u juniorskoj svojoj kategoriji, u juniorskoj apsolutno, u seniorskoj svojoj seniorskoj apsolutno, strašno bilo. Pa da. Ovaj, bilo je baš, i meni jako dobro bilo ovaj, i zanimljivo, pošto ja sam tad radio obezbeđenje, imao sam puno, sve drugare sam uglavnom vodio u klub da treniraju s nama. I onda je Luka, kao klinac, ono, neoformljeno dete, završavao sve neke tu naše poznate fajtere po gradu i to. Ne bi oni meni zamerili ni da spomenem njihove ime, ali... E, sad, ja sam s vama 16 godina krenuo da radim, da vratim u najgore lokalu u Novom Sadu. Da, znači, i meni kaže gazda, kao, molim te, ili može ono dete da više ne dolazi? Kao, plaćat ću ja njega da on ne dolazi, znaš, on misli da on neka socijala i to. Ja rekao, Burazgeru, Luka ima mnogo više nego i ti, ovaj preko puta tebe i to, rekao, to je fora, hoće da radi dete obezbeđenje. Sa 16 godina da. Krenuo obezbeđenje da radi, da. Radio do... A Relja je bio tad, ovaj, ono, gangster. Sjeća se u sport kafeu na bulevaru kad se radio. Ove, a Relja se odjednom skroz smirio, kako se zove, on skroz se promenio. On je kasnije nam došao ovaj, da trenira kod nas. Da, ali Relja isto brzo, ovaj, brzo napredovao u... Ne, on je bio jako, jako dobar u sportu. Bio jako dobar. Ali mnogo kasnije, mnogo posle tebe došao. Pa jeste, koliko? 3-4 godine posle mene. Da. Njega sećam tamo s bulevara i to se neću, da, kralja, s onih lokala. Ovaj, bili smo, da, i onda smo u Brazilu bili zajedno, sa 18 godina. Jer sam ja imao 17 uopšte, jer sam ja nešto, 18, jer sam ja nešto sećam da si ti meni bio da si ti mora meni nešto staratelj. Potpišeš za to, da. Da. E, a ispričaj, samo onaj, ne vjerujem da si zaboravio onaj detalj, kad je onaj čovjek išao s nama kombijom, a ja mislio da te, tvoj tata unajmio neku dvrdu. Sećaš se? Ne, čekaj, ne mogu sedim tačno koji čega. Kad je... Pa, tvoj tata je nama sredio na neki kombi da nas vozi na aerodrom. Ili... Ja, da, na svoj... On nam sredio da neki prevoz na aerodrom. Na aerodrom. Da, kombi. S nama je bio neki čovjek da čovjek tek ide. Bio neki čovjek koji što ide na aerodrom. Taj kombi nije bio sređen samo za nas da ide na aerodrom. Nego je kombi bio da ide na aerodrom, a mi smo imali 3-4 mjesta. A ja sam mislio to njegov neki rob. Nešto, između ovaj, između tu, među nama je bio taj još jedan čovjek. Gospodin.
neki čovjek, gospodin, da. I mi izlazimo iz mi izlazimo iz kombija Bonbu, daj kogica da odgura naš prtljak. Da gura naš, ja mislim to. Da. Kaže čovječ, nije on sa nama. Nije on ovaj. Dere, ti me pitaš kao, ovaj, što si ovako, kao što si dao tom čovjeku da nosi stvari to? Preko za nije on tvoj neki, komu ne znam ko je. Mi smo samo najbolji kombi, ne gospodine. Onda sam se prevario, rekao. Nadao se 18 godina išto nam obrazio. Da. Ono su roditelji tvoji kraljevi kako su te pustili ono. Pa jesu, da. Da, to je ono bio stvar. Mislim, ja stvarno ne mogu setiti, mislim, ja imao sam. Ne vrame da ste imao punih to sam. Da, ne mogu ni ja da se setim. Znači, to je vratno bilo, znaš tačno u koju godinu? Pa ne, ako je 2008, onda si imao 18, a meni je nešto pa ovaj, kao da je 2008. Možda i jeste, nema ni veza, ali jesu stvarno svaka čast na tome. Mislim, ali, naš ceo život su oni nas na taj način i ovaj i odgajali, ja mislim da je to jako dobro i tako ću i svog sina, da što više budeš samostalan i nezavisan, znaš. Ovaj, sad, mi smo ono u Brazilu, to završili na kraju u faveli, ono, grad Boga. To je najjača priča. To je najjača priča, da, to treba se prisjetiti i nje. Ali, ovaj, ali ja mislim da je to jako dobro, znaš, to ono, od deteta postaneš čovjek brzo, ako na taj način odrastaš. Najgore meni nešto ovaj, od svega je kada roditelji ono suviše zaštite dete i daju mu sve nezasluženo i to onda postaje najžalostniji oblik čovjeka. Tako da to je suprotnost tome. Reci nam baš ta iskustva iz Brazila kad smo se već dotakli Brazila i da, samog treninga i tih događaja koji su se dešavali ne, mi izvan treninga. Od Brazila treninga. Nešto posebno nismo ni videli jer smo mi trenirali tamo tri puta dnevno. Ali da, mi smo tamo upoznali ovog Zé Pequeno. Da, Zé Pequeno, kao iz ovog filma Grad Boga, što se onaj glavni junak zvao, koji je iz bukvalno te favele Grad Boga. Da, zato su ga izvali Zé Pequeno. On se inače zvao Marcio Suarez. Suarez, da. On je živeo u toj faveli. I na nekom od treninga koji nije bio u faveli, i on bio sa... Kako smo njega uopšte upoznali? Ja ne znam. Da. Čekaj, znaš kako smo njega upoznali? Mi smo išli na treningi u klub Delute kod Pekenja. E, pa je on došao, valjda, da. On je tamo trenirao. Sveš kako nam se smeo što stavljamo štitnike za potkonjac? Da, strašno. On ne koriste još. Oni ništa od toga nisu koristili. Zato je umro. Umro je stvarno. Da, bio dobar čovjek. A osvajao i Rio Heroes, bio dobar. Dva puta je mislim. I teo dođe da živi ovdje, ili tako bilo? Teo dođe da ovdje živi, da. I mi smo na tom treningu onda valjda njega upoznali. I kao vidite samo do tu gde ja treniram, ja ovdje dođem ponekad, ali imamo mi klub gde treniramo stavno. I mi kao, ajde. I mi sednemo s njim. Ne, kako je to bilo? To je bio još neko na njegu. Da, bio onaj veliki. Sjećaš se onaj Marcelo Bro. Da. Sada ti završio? Drugar neki, da. A on šef mafije. 130 kilo šef mafije. U gradu Bogova. Luka mislio da ja ne mogu ga završiti. Vi ga završio. Neću da ga završim. Luka ga udavio ko budalo neko. Da te onda su ubio. I i ko idete sa mnom u tu gde ja treniram. A tipa ne znam, sad mi smo završili trening u 4, idemo s njim u 7 uveča treniramo kod njega. I mi ulazimo. Sad tu nas je, ja Bojan Dado, vozi taj drugi i Zé Pequeno sa nama, nas petorcu kojeg. Mi sad vozi normalno na što se ide. Sad u jednom momentu mi ulazimo, nema tu granice nikakve, ali ulaziš negde u neke druge kvarti. Sećaš se, on spušta prozore, usporava, vozi 20 na sat i misli, šta je ovo, kao ništa ne brinite. I mi zapravo ulazimo u favelu, ali ne znamo da ulazimo u favelu. I dolazimo tamo, mislim, to sigurno jedan od onako, najstrašnijih. Smo najbliže bili smrti. Ja mislim, ne, sigurno najbliže smrti smo bili, da. Sve što Perhana kada je... To sad hoću da... Da, to ispočeti. I mi izlazimo iz... Sad, da, umeđu vremenu on nama objasni šta je da će pucati na nas ako samo normalno prođeš koga, mora da vide ko se. A pazi, ja imam 17-18 godina naša. I izlazimo, sad on tu negde stane, mi izlazimo iz koga, sad već se smrkava se, već ili je već noć, ne mogu ne se sjeti. I mi izlazimo iz kola i u tom momentu kako smo, pazi, mi smo jedini belci tu, nas trojica smo jedini belci u tom momentu i sigurno i nikad više. I ikad više, da. Ja sad s ove perspektive sam jako, jako mi je drago da smo to iskusili, jer ko je to moguće iskusiti, pogotovo na taj način. I izlazimo iz kola i odjednom prilazi na grupu od 6-7, ali kad kažem deca, ne mislim deca od 16-17 godina, deca od 6-7 godina, 8, ne znam, 10 ima najveći, u nekim šorcima i to je sa automatskim puškama, sa heklerima, sa Ja sam mislio to igrački, brate. Mislim, to je, znaš, to nikad ne vidiš, nikad nisi vidio nigde drugde. I prilaze i pričaju s ovim nešto na brazilskom, mi tu sad skontamo da
Da je frka. Da je on se uplašio bio. Da, i, ovaj, i oni pričaju nešto na portugalskom i, kao, i mi im pitamo šta je bilo, ma kao ne, ne, sve, sugavno, kao polako, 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 borimo da. Se. Da. I, i dolazi, u tom momentu dolazi neki na motoru sa, da, sa, sa kalašnikovim, ono na, na ovaj... Da, taj malo veći bio, rekao, jevo, to je možda pravo. Pičku. Da, sa kalašnikovim na leđima, ne, meni je odmah bilo jasno su pravi. I ovaj, i tu oni sa njim, opet nešto na portugalskom, ovaj se okrenuo prema nama, kao, sve, rekao je da ste okej. Okay. Pazi, mi nemamo pojma ušte šta se sad tu dešava. Bojan ga pitala šta bi bilo da je rekao da nije okej. Okay. Pa počeo se smeje. Pa on ne odgovara mi ništa, počeo se smeje kao. Da, i onda smo tu i trenirali, na kraju bilo super spavali, ali to je, mislim, to je ludilo, to je stvarno, to u Srbiji ni blizu nešto tako ne postoji, jer to su tamo non stop ratovi tih bandi. I to, mi smo spavali, mi smo na kraju kao, ne, kasno je sad idete kući, bolje bilo, mi na Copacabani smešni, to ono super. Kao ovde vam je sigurnije. Pa ne, kao šta sad da se vraćate, spavate vi ovde. I mi smo kod njegove toj kući u faveli spavali, to cijel, sećaš cijele noći su rafali, to je ono. To, znači, ja se širim, širim veš gore, ovaj, inače tu nijedna kuća nema ni prozora, nema ništa, nema krov, nema ništa. Ja širim, ja rekao, ja imam neki telefon, neku Nokiju, onako imala ok kameru za to vreme, ja rekao, mogu da slikam? No, da, skočio, bre, ne slučajno. Ne, da slikaš slučajno, kao ako vide blic. Priputaći. Ne, a, zaista sad naš iz ovog, sa ove tačke gledešta, jako mi je drago smo to vidio, to neko iskustvo. Naš odeš u Brazil, pa odeš tamo na Corcovado, odeš, svi su otišli, svi su ide, on niko nije video. Mislim, možda je neko nekako turistički negde otišao, ako to uopšte postoji. Nikad nikom ispričamo, ne, ali ti si bio video. U srcu favele. Da, jedan najopasniji. Najopasniji, verovatno najopasniji. Sad sam čuo, jer da su sad nešto tu i raščistili pre ovog svetskog prvenstva, to sad pa, možda više ne postoji tamo. Ja mislim da... Pa mislim da je to samo ono kao u javnosti izrašta. Da, ali sigurno nije, mislim ne znam da li, ali ono, kad smo mi bilo tipa u Osinjem gnezdu si 2000. I to si, došao si zapravo ko njihov gost, na kraju su oni svi bili ljubazni pre nama, nama na treningu bilo super našo, ono, znači samo što bi je on zabranio da ih završavam, kaže nemoj, ovdje kaže nemoj nikom izrašta. Da, ovdje kaže nemoj nikom izrašta. Možda je neko sueta, naravno. Da, ali mi je... Mislim da ne bi ni bijeli. Za malo da nas pobije ovaj gazda. Kasnije je nazvao na svadbu. Da. Mi smo kasnije kod tog čovjeka na svadbi. Na svadbi smo bili. Mi smo načali na svadbi. I na veritbi na svadbi. I na veritbi na svadbi. Na kraju smo mi postali super. Kupili mu ono. Znaš šta smo kupili? Ono graničnik za kola. Je, za... Jeste, da. Vrata. Za vrata, da. On budalašta. Da, budalašta. Ali bilo je naš, sad, meni je jako drago iz ovog aspekta sam bio, ne bi volio mi sin ode sa, da, pa, tako no, i da ode. Totalno nepotrebno. Da, totalno nepotrebno, ali sad kažem, drago mi je, sam bio ipak. Baš je bilo dobro iskustvo. Bilo stvarno strašno iskustvo, da, mislim, ceo taj Brazil bio dobro, mislim, mi smo tamo trenirali, ono, tada još uvijek smo i kimono radili i ovde. Da, malo kod Del Riva. Besučno smo trenirali. Da, išmo Del Riva, Carson Gracie, Infight Jiu Jitsu, ona se zove onaj tim u faveli. Da, i onaj klub Deluta. I klub Deluta. I tu smo taj klub Deluta, baš često. Da. Da. Ali najjače bilo kad je Luka završio tog Marcelo broja. Ja gledam ono sa strane kako god, ono nije loš, ali nije baš ni top. Da, ono, ima kao crvi posao, ali mislim da, rekreativac. Znaš, okrivimo su, sav izranjavan i to. I sad ono svi ga vidim puštaju, naš, i ono kontam, ja sam radim s njim, radim ja, ono light. Kad je došao Luka ga satro, seća se koji uč. Zakačujem se leđa, ovaj se digao s njim gore i ovako tapka. Ja rekao, jebote, samo da izađem odavde. Luka će na sve završiti. Da, tako, ne? Da. Dobro je, dobro iskustvo. Ludi. Da, strašno iskustvo. No, mislim, stvarno jedno od najupečatljivijih životnih iskustva kad ti pogledaš. Jer, znaš, ti si tu stvarno... Jer, znaš, sad dođe ti pet ljudi od 20-25 godina sa puškama, pištoljima. I on ipak razmišlja, znaš, ipak zna, šta zna bre dete od 7 godina sa... Nemaju 7, imaju 11-12. Pa možda je 11-12, ne mogu se sjetiti. Mali zakržali. Mali zakržali, znaš, i da ima 11-12, šta on zna? Znaš, njemu je ništa. I on, ne samo što ne zna ništa, nego njemu da oduzme život, da te ubije, ko naš nama ovde sad da popiješ vodu. Znaš, taj garan nikad nije ni vidio belca, taj malac. Da. Nema, ne postoje. I zato su, znaš, ajde smo mi još, nego smo mi njima još posebno zbog toga bili strašno upečatljivi, odmah te svi vidio, okružili nas. Sigurno da, najbliže smrti ubedljivo. Da, jako smo bili. A znaš da sam ti ja jedan nagovorio? To je najbolji izraz zapravo, da. Sjećaš kad je, zašto smo mi prelomili, kad ti si skonto odmah, mi tad, znači, naravno nismo pričali portugalski i ja sam obećao Zepe Kenju ćemo spavati kod njega. I ti si na veritbi skonto da on živi u stvari u faveli. Smo mi znači prvi bili na veritbi. A ti si prvi skonto. Pa ne mogu se setiti. Opet kako nije dobro biti nekad ni pametan. I on meni kaže, znaš ti da on živi u faveli, izgledaš. I kao nećemo tamo ići, znaš, kao što sad. Da. I ja mu saopštim da nećemo da idemo tamo i on počeo da plače. Sećaš ti toga? Ne mogu se setiti. On počeo onako suzom. Ovo je taj mali Zepe Kenju. Da.
Ja kažem, ajde, idemo, koga jebe. Ne mogu tog da se setim, da moguće da... Idemo, bre, to je, to biće nam super. Na kraju je bilo dobro. Na kraju je bilo super. A kako smo spavali, ono, dušeci na zemlji. Ma da, to je naš, nije. To sad ja kad kažem kod njega u kući, to ti je kuća nekak gde žije njih 70 na nekim spratovima i to je sad jedna soba, je kao ta njegova kuća. I ode na dve nedelje, više nije njegova kuća. Ne, otiš, ostavim same. E, tako je, da, sećaš ono da su nam pričali, ako sad ti odeš na dve nedelje, ti više nemaš kuću, tu ti uđe neko, znaš. Nema to, oni ne znaju to da se kupuje kuća, ono, nema toga, da, iznajemljuje stan, ne. Ti odeš, useli se neko. Nema tamo ni prodavnice, ni ničega. Bilo je neki tezgi, nešto, ali vjerovatno oni tamo ni kupuju, nego neka robna razmjena. Ko zna kako funkcioniš? A sveš kad smišli kod one debele da gledamo, da gledamo neke borbe njegove, kada se vodio. Kod one debele što je tata bio kao šef tamo mafije, pa je ubijen. A čekaj, jer to nije žena od ovo? Jer to nije bilo žena ovo što se veruje? Ne, ne, ovo je bilo baš u faveli. Sveš neku rozu kuću ima u sred favele. Te favele su ono od cigle, a ovo je rozo, onako imao neku... Viš kako su smo i neka seća izbrisala, da. Da, debela neka onako. Ne mogu se sjetiti. Kao tata je ubijen, nešto ovo, i ona jedina ima video. Da, da, da. A to ti je tako, znaš, to sad ne možeš da ljudi... Ne možeš ti to da zamisliš, to je stvarno tako, to je ono... Potpuno drugačiji koncept života. Potpuno, i oni se ne mešaju uopšte, oni se ne gledaju, oni ne idu nigde. Ma kako, nikad ne, on nikad recimo živi od Copacabana, ne znam, blizu jako, ali niko život nije bio na kopu. Oni ne idu tamo i policija ne ulazi. Sad ne znam kako je zaista, ali kad smo mi bili tamo, oni su to nam, su nam objasnili i ovi ljudi koji ne žive u faveli i ovi iz faveli, da tu nema mešanja. Policija ne ulazi, nema to, tamo je zakon jačeg, zakon za zakon sila i to je to. Tako da je... Bili smo onaj nekoj mirnoj isto, ono, Garden Azul. To je neka normalna bila, da, to nije... Tamo laganica. Da, to je neka favela koja... Isto smo spavali tamo, znaš? Isto smo spavali, nešto ne znam. Tamo smo išli da kupimo poklon za tu stvar. Moguće, da. Da, to je bilo, mislim, to ti ne ostavi utisak, znaš, to je ono bilo siromašno, ali nije. Ali ovo je ludilo bilo i to je ono konstantno ratovanje, ti konstantno rafale čuješ, to je baš strašno. Mislim, čak da su nam pričali, ako je to istina, da ovi imaju tamo, sećaš se one bope, dozvog ove da ubiju. Da, da, bez ikakvog odgovaranja, ako ih vide negde. Van, znaš da je ZPK nije volao policiju i to, ono, ako Dobrica bio, nije krimos, bio je. Da, nisu tamo svi kriminalci, tamo imaš normalnih ljudi koji su se rodili tamo. Ne znam, ispred neke crkve su pobili, ne znam, 60 nešto tih povelaša. Da, strašno, znaš, ne, to je, to, na taj način ne možeš nikad ni da očekuješ da ćeš ispraviti to, ako ti uradiš tamo pa ih ubiješ 60, mislim. Ludilo, ali dobro iskustvo, bilo nam zanimljivo i to. Jest, tamo su baš ono, ko u vojsci, ono, upoznali jedni drugi i to. Bilo je dobro, da, bilo je dobro uopšte u Brazilu. Samo sad s ovom pameću bi malo manje trenirao, malo više nešto video, ali da, to je bilo ludilo. A videli, mislim da je Brazil prelepa zemlja. Da. Koliko vada ovo, ono. Da, baš ono, takve prirode i takve lepote retko gde da sam vidio. To je ono, Brazil, Bali, Havaji, to je ono strašno. A ljudi za Brazil ne znaju, ono, ajde za Bali, Havaji, da. Treba puno para tamo. Sad treba ići u Brazil, sad je tamo, koliko je real. Ne znam, sad puta 6 nešto. Jel tako je? Da. Ono, mi kad smo bili, bilo 2,5-3. Da. Sad je baš dobro. Ne bih bio, kad sam gledao, mislim, eto, Brazilu nikad nisam bio, ali ono, kad gledaš ono i slike i Balneario, Kamboriju i tudi sam se kao to grad izgleda bolje nego Miami, znači strašno. Mislim, ako si borac, onda je vrhunski, ako nisi borac, opet je vrhunski, znaš, zato što je dobro je strašno i za treninge, ali je jako dobro i ovako da ode čovjek koji nema veze s tim da vidi i da uživa. Da, turistički da uživaš. Ja volim i Brazilce, volim i Brazil, volim. Da, dobri ljudi. Pat su Brazilci. I ne stresiraju se živa. Mi žele se reći, da. Sveća se jednom Bojanka, kad ste dolazi iz Brazila, pa kad je rekao, ja kad dođem iz Brazila, 6 mjeseci ne može nikom da mi iznervi. Ne, ma kako. Ma da, znaš, to na kraju, to zapravo nije siromašna zemlja. Ne. Ja sad te da kažem, iako su siromašne, to je jedna od jačih ekonomija, samo što imaš te velike razlike, znaš, imaš tu strahovitu sirotinju i onda verovatno mi... Imaju, ne znam, ta rudna neka ne znam koja je ta prirodna bogatstva, možda su peta, šesta država na svetu. Sad sam to teo da kažem, mislim da su oni ekonomski peta, šesta država generalno na svetu. Ali znaš te kod nas, brate, mi smo se bavili svi borilački sportom, tamo MMA i trenira sirotinja. Jeste, pa to je, da. U to je, da. Pogotovo posle kad smo otišli, kad smo definitivno jiu-jitsu napustili. Jiu-jitsu još treniraju lovatori, a luta libre, MMA, nema šanse, da, to je baš onako za sport za sirotinju i zato su i kraljevi teški jer su sve zaradili, znaš, to je ono što mi malo preko pokloni neko nešto, to je Ali opet što kažeš, nigde nemaš tako baš i kad pričamo o sportu, zato i treba drugačije gledati ljude koji su se kalili, što kažeš, u Brazilu i na takvim mjestima da ima toliko dobrih boraca, evo i Bojan zna, imao je priliku sad
dode skoro i kod Marcela Garcia da trenira, pa i sa svim tamo ljudima koji su poznata imena možeš da se nosiš budući da si prošao školu koju si trebao. Pa nemaš više sa tim da ne možeš da se nosiš, znaš, kad si crni pojas ovde, ovaj, ja sam ono stvarno svuda po svijetu bio trener, nema toga da ne možeš da se nosiš, ima da je bolje od tebe naravno, ali ne sad ono da te neko uništi. Da, to kad si pravi crni, što kažeš pravi crni pojas, kad si zaradio to svoje znanje. Pa ja sam rekreativac, evo toga, pa sam trenirao tamo sa Mateo s Denizom, onim, pa ja mislim da u našoj sali ima par njih bolji od njega. Ja nisam znao da on neki ultra dobar, znaš, mislim, ono, vidim tamo ga, i onda sam radio s Marcelo Garcijom, ono, dobar, jako. On je jako dobar. Nisam s njim nikad, da. Jako je, iznenadilo me, nenormalno je fizički jak. Nemoj, ali baš uopšte ne, on baš totalno deluje suprotno. Nenormalno je fizički jak. Vjerovatno mu se ono, sve to što treba da mu je jako za ovaj naš sport. Ali ljudina je, on je u nevjerovatan čovjek. Baš u Njurku, jel? Baš u Njurku, na Manhattanu. Na Manhattanu, da. Ali on je baš jedan od najboljih, stvarno jedan od najboljih ljudi. Trenuo sam kod njega 8 puta. E tako ide, da je jedan. I dva puta sam bio po 4 treninga. Jedan od najboljih ljudi koje sam upoznao. Da. Duša, ono baš i dobar kompliment mi dao isto. Ovaj, pošto sam tamo kad sam se upisivo piše, dobiješ neki formular i sad piše koji si pojas u BJJ-u. Ja napisao Brown, znaš. Da. I on kaže, kao, što si napisao da si Brown, nisi ti Brown. Rekao, mislim, ono, na papiru jesam, znaš. Rekao, hvala, rekao, za kompliment, on kao, dobar sam. Objasnim si mu za Guta Livre i to sve. Da, znao, znaš ti da je njegov prvi sport Luta Livre? Nemoj pričati. Znaš ko mu je jedan od prvih trenera, Daniel Dan? Nemoj, da. Stvarno, nisam znao to. On je tamo iz ovoga, kako se zove ono, Most Rio, kako je, sad mi mozak stao, on je pored Rio, ono, gde smo išli kupali neku opremu, da smo to bili, Sreljom ili s tobom, što mi mozak mi stao. Jasne, e pa, ne znam ni ja sada, bili smo u nekom trenutnom centru, kupali opravo, možda se Sreljom. Sada mi mozak stao, sjeću se ono, on je iz tog mesta i trenirao Luta Livre i onda krenuo na džiu-džitsu. A odavno je, on je u Americi 100 godina. A da, i dolazi biciklom, on živi valjda u Queens, jel? Moguće da, ne znam. Dolazi biciklom, čeče, kakav fat. Da, kralj. I nenormalno jak, nenormalno. Znači, to ne bi nikada koki ovako, mislim... Pa brate, ne znam, onako 75, niže od mene, znaš, ono, ali ima te nožude, onako listove jaki. Da, to da. Onako ko Miloš Obradović dignete iz Butterflya i svojom nogom. Nemoj da... Ono je naško, ne mogu ništa. Nikad ne bi, mislim, ne, rekao bi da je dobar rako, ali nikad ne bi rekao da je jaki. Nenormalno eksplozivno, ono, brz kao metak. Da. Jesi takmiči dalje? Ne. Još je posle neke operacije, prvi put sam posle neke operacije s njim trenirao, a sad je ovaj, kažem ti, uopšte nije nisak i radio, samo sa mnom radio, ono, valjda se nešto, ovaj, neki... Pa dobro je, pa to mislim super. Ali, pacajte, pa me zvao poslije na kimono, ali htjel sam da dođem, ali sam imao neki ljudi još obaz išao, pa nisam, baš je ovaj, baš mi je zanimljivo. Ovaj, ovamo su mi nešto, mi se nisu vidjeli, išto mi ko Renca, ali nešto mi se nisu... Si vidio neko od ovih baš poznatih tamo? Ne, nije bio ni Renco, nije bio ni ovaj Danahir. Da. Možda je bilo neko od ovih. Gordon Ryan nije bio sigurno, pošto njega volim jako, da je bio on ostao bi sigurno. Sad su oni već prešli bili negdje. Da. Da, dobar je naš ovaj nivo i to, ti vidosti. Mislim, ne ima, zaista naš pravi celni post. Neće se nigde osramotiti, ne kažem da će biti bolji od svih, ako se neće nigde osramotiti. Sjećaš se neki od najboljih trenera, trenutno čovjek živi ovdje po Evropi, trenera ovaj Leo Zada, recimo, on je tad bio neki. Ono, imao je tad ljubičnosti pojašće, mislim. Ovaj, kakih je bilo tad tamo. Jeste. Baš je bilo dobro. Bilo je baš, da. Ma i tamo mi smo bili klinci čovječe koji smo moja pravi pojaš svi ljubičasti. Ni tamo se niko od nas nije osramotio. Nije, da, dobri smo bili, ono, ali bilo nekih monstruma, ono. Jeste. Pa Pekenju je meni bio naj... I ono je neki teškaš, posle nikada nisam vidio. Sjećaš ti kako? Sjećam se, da. Ustravo, da, ali taj Pekenju, taj vidiš ono da je strahovito jak ide, ali Pekenju to je maga ovakav čovjek čuljak, bukvalno 65-6 kila, ono, enormne snage, dignete, ja sećam da je meni, ja sam imao, ne znam, možda malo manje kila nego sad tipa 85 kila, me digao ovako, znači bukvalno te uzme ovako, te digne, ovaj, od ove, to je, štelo digneš, to nije tegu, nego mrdaš se. On isto ima to, kad neko bude bezobrazan u sali, on ga uvati, rastoči ga. Sjeća se onog našeg brata Jevreja kako je bio uništio jednom, kad neki heel hook nekom detetu napravio. Ali to je i klasika, to je jedna stvar zašto ja kažem da je mene sport i naš, ono, napravite i kao čovjeka dobiješ dobre osobine, jer naučiš da poštuješ, jer ti ako u našem sportu u sali ne poštuješ, ti dobiješ batine. Znači, to je ono, toliko jednostavno, dobiješ batin, nema ni u jednom drugom sportu, ti u fudbalu ne poštuješ, šta će, podmetne nogu. Znaš, a ovdje kod nas,
zaista naučiš da moraš da poštuješ. I nauči ti i prave autoritete da poštuješ onako zbog, vidiš da je neko zaslužio poštovanje. Tako da mislim da, da te osobine rekao gde... Mali, život u malom ti sparing. Tako je, baš život u malom, to je to. Život u malom. I uglavnom ko se kako ponaša ono, u sparingu u toj nekoj rundi, on tako, tako i živi. Ono. Jeste, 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 jeste. I, ovaj, i, i to je ono, nekak, ajde da kažem, najviše moguće zaštićena simulacija života, znaš, neće tu sad niko ubiti, ali ćeš morati da se boriš sa, sa demonima. I, ka, ja isto smatram da nigde tako dobro ne upoznaš sebe, dok možda ideš koje su ti, ono, uđeš duboko jako sebe, kao u tome. Ja se sećam baš jedne ovaj, scene, ja sam bio klinac kad sam u London prvi put otišao, znaš, ja, da. Ja i pre svog prvog MMA meča nikad nisam direct bat, ne, možda sam jednom fokusio organizaciju. Vodio sam ti ja u Novi Sad, sećam se, ja sam bio jako loš. Mago smiješ, da, nisam, znaš, ja nisam imao, išli smo to 10 puta možda. To kad ti radi obezbeđenje sam te vodio. Da, i ovaj, i odem u London i tamo me stave čoveče sa ovim, kako Carlos se mola. On je, ne, ne, nije Skars, on je, to je, to je posle bio, on je baš prvi put kad sam bio. Aha, ona je... Ona je UFC fighter, kako se... Što nije imao porazu... John Hathaway. John Hathaway. Da, to je. I kao, ajde, oni vide ja dobro, ja bio sam tad već dobro dosta u grapplingu. I onako, stvarno, u grapplingu sam ih pobeđivao. I kao, ajde ti da, da odradiš jedan sparing, on se spremao za neki meč u UFC-u. To je bio baš tipa 17 moga, ne znam. Za redom da. U UFC-u. To su, to su batine bile. Znaš ono kad te neko, ovaj, stavi u ugao kaveza, znači naslonjen si na s jedne strane dole na pod, s druge strane na žicu i tučete. I sad, na šta je tu sad? Zašto ja kažem da upoznaš najdublje sebe? Jer ti si na korak od, da prestane ta agonija. Ah, jel mi? Hoćeš ili nećeš, znaš? To je ono, kopaš duboko u sebe. Nigde, mislim, da li ima još negde da toliko upoznaš sebe kao u tom sportu, teško. Znaš, ima meditacija nekih i tako, ali ovo je... Ali dobro, to nije, ne bi trebali mi hrišćani, to, ovaj, a ovo, je, ovo nam je dozvoljeno. Da, što kažemo, trenirao tad i sa Hathawayem i sa Venom Pageom, ali tako si imao priliku... Mislim da on je tada bio, on je kasnije isto došao. Ja sam u Londonu dugo, ja sam i živao u Londonu skoro godinu dana i išao sam 5-6 puta, ali ovo pričam prvi put kad sam otišao, ja sam tad imao, to je bio godinu dana posle Brazila, znači 18-19 godina. Ovaj, kasnije da, sam ja tamo ovaj, dosta trenirao i kako sve mogao je bio, nenormalno, fizički jak bio. I Michael Page, da, i svi živi. Ali ovo prvi put od tih baš jako dobrih je ovaj bio John Hatter. A on je tad baš bio. Bio ubica, da, bio baš dobro. Jako. Da, tebe je ishvalio bio kad sam bio sa Đakićem u Češkoj, ili u Češkoj, da, kad je on radio onaj meč kad se povredio. Pa bio tvoj ovi trener iz London Shoe Fighters. London Shoe Fighters, da. Ovaj, pa ja rekao da... Poli Alexis, da. Da, i oni baš ono su ti ishvalili to. Da. Ovaj, tamo oni su bili sa Carlosom Molom. To je ono što ja kažem, zaradiš poštovanje naše. To bukvalno zaradiš poštovanje ili zaradiš nepoštovanje. Pa pitao kako sam i za neke druge, jebi ga, ti znaš da sam pitao i na, ne, sada ne spominjam imena, ali pitao sam i za neke druge na Copacabani pa su mi se smijali u facu. Da. Ovaj, možda Luka je zaboravio, ali se zaboravio za koga sam pitao isto. Nas prati jedan kad sam išao. Zaboravio sam. Zaboravio sam. Ne mogu se ti za koga si pitao. Da, nema imena, spominjamo. Da, ali ne mogu, zaista ne mogu se. Ište, ja rekao, odakle si iz Srbije? Oni pitali za neko. Ja rekao, bio dobar, ali počeo se sme. Ne znam, ko je uopšte pre nas išao u Brazil? Pa, da. Lutilo je se. Koliko je to pre 15 godina smo? 14 godina bili, eto. Kako ga je ti vreme? Brazil je lutilo. Da, ti si bio si znači 5 puta u Londonu, ovaj. Tako 4 ili 5 puta. Svaki put ostao po koliko? Pa ovaj najduže sam. Sveukupno si proveo. Sveukupno preko godinu dana, najduže sam bio ovaj pa malo više od jednog semestra. Ja sam bio zapravo na master studijama, ovaj tad najduže kad sam bio 7 meseci, ja mislim. I onda ovaj ostao po mjesec dana. I trenirao si u London Shoe Fighters? Non stop. Da. Ja za Ricardov meč, sećaš se kad sam sa Ricardom radio meč, da sam ja bukvalno došao na 3 dana iz Londona, ja sam živio u Londonu. I, ovaj, i ja sam tad došao iz Londona, odradio meč i vratio se. Na tad sam prvi put skidao čoča. Ja se sećam, tipa otišao sam tamo u London sa 90 kila i nikad nisam skidao kile. Pre toga sam imao koji mi ja mislim samo jedan meč. Da, pre toga samo taj meč i to je bilo ono Gidron Memorial, to nema skidanja kile, nema kategorija, nema ništa to, ajde od prilike do 90 kila. I onda sam prvi put skidao kile, skinuo na 77. To sam mislio ono kad su me moji videli, što čovjek je ono iz zatvora, da je bio 6 godina u zatvoru. Strašno. Mislim, su vjerojatno ljudi da ne jedeš dobro vam u Londonu. Da. Slabo se hrani, ali samo to je, uči. Da, mislim, i tad sam naučio to zapravo skidanje kile, to nema veze sa, do tad misliš ono kao je sad ću biti na dijeti, pa ćeš da
nego ova dehidracija i to. I to je bila zanimljiva priča sa Ricardom, taj meč. Pa da, je otišlo to, kako? Meni je zapravo to bio najteži meč u karijeri, sigurno, jer sad sve se poklopilo. I na kraju ono što je najzanimljivije od svega je da su mi kumovi sada, da sam ja njemu krstio. On tad nije imao, on do tada nije imao nikakve veze, čovjek Holanđani nema veze sa Srbijom i došao da radi SBC. I mi smo se tu upoznali i ostali okej, u dobrim odnosima. I on među vremenu nađe tamo ženu, devojku Srpkinju, oženi se. Crnogorku, da, i mi krenemo da se... Umeđu vremenu se vidimo još koji put, krenemo intenzivnije se družimo i on je stvarno jedna ljudina, ja ga baš jako volim. I on mi pozove da mu krstim čerku, tako da to je onako baš bilo, to je jako lijepo iskustvo. Jeste. Ja, ljudi, možda ako neko ne zna, recimo, ti si trenirao pored toga što trenirao u Brazilu, u Londonu trenirao si, to jest u Rio de Janeiro, u Londonu trenirao si u Americi, u Clevelandu. Jesam, ja sam u Americi živeo. Tamo sam živio skoro 2,5 godine. To su doktorske studije? Ne, doktorskim studijama sam bio u Americi, da. Tamo sam ozbiljno jako. Mislim, tamo sam baš onako profesionalno jako trener. Naš ovdje kad si u Srbiji, bak imaš i drugo, svi su ti drugari tu, svi su ti tu. A tamo ja i Nada smo bili sami. I dobro, sad ja imam tamo stvarno onako drugare za ceo život stekneš, ali tamo sam isključivo, mislim, ono radio istraživanja za tezu i trenirao. I to je, tamo sam, mislim, bio sigurno najspremniji. Da trenuo si u Strong Style-u sa... U Strong Style-u, da. Sa Stipe Miočić. Da. Kaka je Stipe Miočić? Mislim, on je ono jak, enormno, naravno teškaš, ali se... On je agilan i kreće se kao da je ono, kao ja, velteraš, znaš, to je stvarno neverovatna atleta i neverovatno dobar u svemu, mislim, on je baš pravi šampion i nije nečudo što je... Mislim, sigurno je najbolje teškaš svih vremena zato što je najviše puta i odbranio titulu i to. Tako da, ne je normalno dobro. Dobar čovjek. A kako, ti si mi pričao to, a ispričao ti sam da ti ja ne izlačim, kako prolaze kod njega ovi rvači iz koleđa ili ovi vrhunski bokseri kad dolaze na sparingi? Ma da, on njih pobedi u njihovim sportovima, ali zaista je tako. Zaista je tako, u sparinzima boksa pobedi boksere u... sparenzima rvanja, pobedi rvače, nenormalno je dobar, stvarno je to onako. I to iskustvo je isto za mene onako jako vredno iskustvo. Ja sam, znači koliko je to tako, 2,5 godine. I sad svaki put kad odem, ja imam tamo još uvijek na tom fakultetu gdje sam bio, imam poziciju zvaničnu i radim sa njima puno i idem često, idem bar jednom godišnje, a i nekad i više i ostajem i ja i dan danas tamo onda kad odem. Bukvalno naš ono kad si sa nekim tako se zbližiš, samo kod se niste ni rastavljali, nastavi sve isto i treniram i jako volim da idem tamo. Bio si mu na svadbi isto? I bio sam u svadbi, da. Sad i to je čoveče već bilo. Misli, svjetski šampion. Ja sam njega poznavao pre nego što je postao šampion i on dosta dugo posle toga. Ništa, nikakva se razlika nije videla. On je isti čovek ostao, nastavio da radi kao vatrogasac i to je vjerovatno jako retko. Da, drugi šampion, ne znam, pa ne mogu opraći. Pa je dolazi ti i vodio, išao s tobom ugao. Išao je sa mnom ugao, da, kad sam ja tamo radio meč. A kako ono kad uđe on, su ovacije neke ili... Pa znaš kako, ja se sećam kad je bio u UFC u Clevelandu, kad je on branio titulu protiv Alistaira Overeema. To nikad nisam doživao. A to je baš u Clevelandu bilo? To je bilo u Clevelandu, to je bilo u onom First Energy stadionu. To je brutalno izgleda, onako hala, gde njiho, tamo Cleveland Cavaliers koji su bili NBA šampioni, oni tamo igraju, da. To je bilo prepuno i to je, znaš, nikad, nigde, ni na jednom događaju nisam čuo takvo skandiranje i to, tako da... A ne, kad si ti radio meč, kad on uđe u halu da se ljudi popale li? Popale se, ali očekivao bi možda više malo, znaš, da. Koliko od nas ovdje bolje. Vjerojatno se zbune, vjerojatno i kontakt, ma nije to on, šta, kada je ličio njega. Znaš šta ti je tu isto fora, što je on tako, znaš, on ti je tako normalan čovjek koji niti se nešto eksponira po društvenim mrežama, ni po čemu. I onda on, valjda ga ne doživljavaju tako ko, ne znam, kao zvezdu, nemam pojma. A zamisli da on ovako, da je malo recimo ko... Da je 10% ko Conora što tiče, debi, kakav bi on bio zvezda? Ne mogu da zamislim. Što on tako sve po strani, a... Da. Mada, znaš, meni je to lepši život mnogo. Mislim, kako ne? Zavisi kako me lično, kakva ti je ličnost, ali... Znaš, on je zaradio toliko para da sa svojim stilom života može vratno 5 generacija da živi, a živi normalno da, znaš, možda ode u prodavnicu, možda ode da ga niko ništa ne smara i da ono ga ne našao u Conora, ili te mrzi, ili ga obožavaju, ali ne znaš šta je gore kad hoće da živiš normalnim životom.
Tako da ja mislim da je to kako je on to sve sebi postavio najbolje od svega. Ja, kakav nevjerovatan čovjek. I svi onako, ovaj, ja to kažem, naš ljudi mešaju ko nije bio, tako, ko nije živa upozna. Živi mešao američki narod sa američkom politikom. Naš američki narod je jedan dobar narod, jako većina tamo ljudi. Ja zaista imam nevjerovatno sa njima iskustvo koliko su oni, ovaj, ajde, naš, nisam upoznao naravno sve Amerikance, ali sam živio dugo tamo i upoznao sam ih puno. To su dobri ljudi, ovaj, jako. Da. Konačno neko ko razmišlja isto kao ja. Ali nije ni slučaj da su naši najpametniji ljudi. Da su naši najpametniji ljudi završili u Americi, od Nikola Tesla do Mihajla Pupina. Znaš, i kad pogledaš ti tako malo dalju istoriju, meni istorija, srpska istorija je nešto što mi je onako hobi, bavim se time kad god imam vremena. Ovaj, malo dalje u istoriju kad odeš, ovo jesu nam strašne zločine radili 90. godine i to američka politika. Ali ti kad pogledaš ko je nama pomogao ovaj, preko Pupina da posle Prvog svjetskog rata Srbija bude to što treba da bude. Znači gde je srpski život, da su srpske granice. Američki predsjednik koji je bio ovaj, drugar sa Pupinom. I američki narod je puno nama pomogao tokom Prvog svjetskog rata i kasnije u drugim. Tako da sad kasnije se promijenilo naravno. Ovaj, ali ne treba mešati te dve stvari, ja mislim. Da. Ono je treba, vidimo i sad, da je cijel svijet kogod nešto pravi, što kaže, bilo kom sportu, u suštini ode se u Ameriku da bi se napravili nešto. Bilo čemu drugom, naš, ne samo u sportu. Da. Pa i ti isto mogu si vratno, ne mogu si vratno, stigu si mogu da biraš da ja počeš u Ameriku, vratno tamo najbolje. Ovaj, ja, naš, ja sam i dobio njihove papire, ja, to je, i to je onako velika stvar. Ja mogu, znaš, i sad, da odem tamo ovaj, i da živim, ali, znaš, sad to je, već to čovjek treba dobro da razmisli da li hoće da priča ili hoće da doprinese nešto boljitku svoje zemlje. Ovaj, pa onda praviš neke kompromise, ali ja svakoga podržavam da neko vreme tamo provede, naravno ja i to i mojim studentima pričam, da se uvek vrate ovdje, ali da odu, da vide i da ili dožive na relaciju, što je isto super, ali da to što nauče napolju primenjuju ovdje, to je ono što ja mislim da treba da nam svima bude cilj, pa će nam svima biti bolje, odnosno da cijelom će nam država biti mnogo bolje. Pa što kažeš, ti veliki si ovaj ljubitelj dela i lika Mihajla Pupina koji je puno učinio i za srpski narod, a čovjek koji se to sam izborio u životu i baš ono što je specifično za Amerikance, vole inteligente ljude, a vole i dobre sportiste, što je recimo bilo zanimljivo kod Pupina koji je bio najbolji rvač, koji je pobeđivao. Znači, to kad se kaže sad, možda ljudi koji ne znaju američku tu način života, kulturu, ne shvataju koliko je to, će biti tamo njima šampion, koriđer je on bio čak i državni, New York, nisam siguran, to je ogromna stvar, jer tamo je to jedan od nacionalnih sportova, svi se bavi time. Da. Tako da, ja Pupin otišao tamo posle godinu dana, dve je postao, jer ono... Da, on je na prvoj godini pobedio ono softmore, ono nekog koji je bio šampion u starijoj godini, on ga je pobedio u urvanju. Da. I to baš ima ona crtež neki sad koliko je radio. To si mislao jednom, to je jako lep sad. Kad rekao krucifiks da mu radi ovaj... Da. Pupin je meni ovaj, onako jedan od najimpozantnijih naših ličnosti. Pogotovo u savremenijoj istoriji, a ne samo u stvari u savremenijoj, nego uopšte u istoriji. I ljudi sad procenjuju kao ko je bolji, ko je naš veći čovjek, Pupin ili Tesla. To ne treba ošte mešati, oni su potpuno dva različita čovjeka. Ovo je, Tesla je bio onako baš genije pravi, ali i potpuno u toj sferi. Pupin je bio pored toga, možda ne toliko u tom, ovaj, možda ne toliko genijalan, jer ovaj bio vanzemaljac, ali je pored toga imao i ostalih enormno puno dobrih osobina, između ostalih i patriotizam, i on je nevjerovate su sume novca i uopšte svog vremena koje je posvetio da pomogne Srbiji u najtežim momentima. Tako da je on jedna baš bio ljudina, onako i kažem, ova knjiga je Spašnjaka do naučenjaka, meni najlepša knjiga ikad napisana. Najplemenitija knjiga ikad napisana. Toliko ono ljubavi prema Srbiji, prema Americi i prema majci. Tu nigde ne možda osjetiš toliko ovaj, u nijedne bare, ja nisam od knjiga koje sam pročitao. Ali možemo reći, eto, recimo kod njega je to specifično što u trenutku kad moj otac umro, on je bio, ovaj, školovao se u inostranstvu, on je teo da se vrati kući i majka koja nije bila obrazovana, nije čak ni čitala ni pisala, ga je savjetovala da ide u svet. Mislim, ne treba mešati obrazovanje i mudrosti, inteligenciju. Da, nego što kaže, i žena ga je podržala cijel život, gura, i zato je ostao zahvalan majci. Da, da, da.
Tuka govorimo i veoma je bio vezan za svoje mesto, da je čak ime Jest. Svog mesta stavio u svoje ime, Mihajlo Ivanovski Pupin, da. Dakle, ne, on je bio baš onako, ovaj, meni je žao što, sad se to isto malo menja, pa sve više i više ljudi zna o njegovom delu i to, ali ja bih volio da je to naša lektira, da je to, da svako onako zna, da svako zna sve ili što više o njemu u Srbiji, zato što to je stvarno jedna od najimpozantnijih ličnosti. A čak i u Americi mislim da je bio deo obavezne lektire jednom periodu. Jedno vreme, da, nije više, ali jeste bio, da. Jer to je prava ona priča, američka, što kažeš u stvari. Ne, ono American koji... Dream, onaj jedan na jedan. On da, on je baš American Dream. I viš da oni forsiraju, ovaj, zato on tamo imao veću prođu od Nikole Tesla, zato što on je bio je više... Na, on je čovjek bio više i... stran, nije bio samo nauka. Tako samo. Je. On je, mislim, to je najlepše nešto, on od svoje nauke. I njihov, i naš. I njihov i naš, da. I od svoje nauke, od svoje, znači, mudrosti, pameti, svoje pameti je napravio ogromne pare, znaš, on je prodao patentu, AT&T, o njihovoj najvećoj ovaj, telekomunikacijonoj kompaniji, dan danas je najveća telekomunikacijona kompanija, je prodao taj svoj patent Pupinu i Kalemova ovaj, za neke enormne pare, ali ne samo to, nego je time su telekomunikaciju ono, otišli u nebesa, u tom momentu, pazi, u cijelom svijetu, da. Sa tim njegovim kalemom, znači mogo si mnogo više da ovaj, prenosiš i tako dalje. Sad ja nisam telekomunikacijon inženjer, ali toliko se razumem. I sjećam kad su ga pitali, kad su mu rekli da je mnogo više para da dobije za patent, kad joj rekao, meni ja sam Srbin iz Idora, meni je ovo dovoljno, nije sve ni u para. Kaže, da. Amerikanci morate nekako naučiti da pogledate svijet iz očiju. Ljudi koji dođu do seljenika u stvari, da. Kao i oni malo bolje vide da. Neke stvari koje vi imate, pa ste navikli na njih, ona i niste svesni, jeste, vjerovatno. Jeste. Ja sam to često sa mojim drugarima u Americi pričao, da, ovaj, da ne treba puno jako stvari koje oni uzimaju zdravo za gotovo uzimati. Znaš ti što znači američki pasoš za čovjeka koji nije Amerikanac, a ti se rodiš tamo s time. Da. Tako da to je, znaš, nemoj da uzimate to zdravo za gotovo, ili oni ne znam sad, tako neki problemi koji nisu zapravo problemi, ovaj predstavljaju kao da jesu, a ovdje ono prošlo si, ja sam rođen 90. ja prošlo 6 ratova, čovječe, naš 90. nisi nikad učet, naš ne, ovaj, tako treba ceniti, treba biti svestan tih. Dobro, imali su i oni ovaj, možda i preko 6 ratova. A neko od njih na teritoriji? Nikada. Nikada. To je najjače, tuđim dvorištem. Pa da. To ti kažem, Amerika, ne, politika je jedno, ali narod je, i onda naš, sad onda i propaganda i to sve treba uzeti u obzir. Da, za glupljivanje naroda, masa i to. Ja sam tamo što sam više mogao pokušao da im otvorim oči, nešto da im objasnim kako iz naše perspektive delovalo bombardovanje. I sećam se, jedno to je bilo, uvijek se nežim kad tu priču pričam, sedeli smo tako u dvorištu sa nekim drugarima i sad ja im pričam iz moje perspektive. Ja se, ono, sećam se, to mi najviše ostalo, sećam jednom smo, ono, ja sam tad 9 godina sa mamom, bili u, mi smo u Togu tad bili, tamo imamo kuću, pa svi su ono nešto na sebe otišli. I šetamo su normalno i samo odjednom nije još ni sirena krenula. Leti užarena masa ovako ovaj, sa neba, bomba pada i kreću tada sirena. Mi smo tipa na 2-3 km od kuće. I na što je sad ludilo, ti trčiš nazad, dete si, mama se još više uspaniče, ludilo. Tad su gađali moj sloboda, ti nemaš pojma, tebi delo je to pada na tebe. Da. I sad ja sam njima tako objašnjavao kako smo mi zapravo osjetili da mi je jedan, ono, u jednom momentu rekao, ja moram ti se izvinim, jer ako što. Kaže mi, kad smo gledali to na CNN-u, mi smo navijali za našu vojsku, mi smo, nama ste vi predstavljeni bili kao ovaj zločinci i to i tako da, znaš, sve to treba uzeti u obzir. Pa treba sve gledati iz svačijeg ugla, ne samo iz svog. Tako je, tako je. A i ko to nije da preživao ovaj, ratove i to, ali baš tako ne, toliko oni. Da. Ne može nikto da ima svest to. To oni ne preživljavaju, ni znaš, to. Da, oni su pametni, oni. Negde, to da. I to, od baš o pravom patriotizmu, ne mogu oni da imaju taj osjećaj, naš, on, svi, ne znam, i Irci, i Škoti, i Englezi, i Španci, oni su svi Amerikanci, naš, da, on ne može da razume ovo. Ja bih to rekao, razlika između nacionalizma i patriotizma, ja smatram, naravno, kad kažem nacionalizam, ne mislim da treba da nekog drugog ni blizu ne voliš, ali ja kad kažem nacionalizam, smatram voleti svoju, ono što si ti, i zahtevati druge da poštuju to. I onda naravno i ti da poštuješ druge. I to, znaš, to je teško u Americi imati jer naš kratko postoja, mi ono, ja ne mogu shvatiti čovjeka ko nije nacionalista ovaj, u Srbiji. Meni je to čudno, a nešto ovaj, imaš to kao, da, kao nacionalista. Treba menjati jako. Sve, ja sva sreća imam tu poziciju da radim na fakultetu, da radim puno sa mladim ljudima i koliko god mogu da utičem, ja se trudim da na to utičem. Da, tu treba ono biti pametan i ne preterati nekad da neko... Da. Da dođe ti neki Mađar, ne znam, Slovak, pa da se ne misli sad... Apsolutno, sve druge treba, ja se apsolutno slažem
I ne, na, to nema ne, veze jedno s drugim. Ako ne pogodiš temu skroz, znaš, ako ne dopreš do njega brzo, on možda pomisli sutra. Jeste, to je neki... uvek si na granici, da. Da, nezgodno. Nezgodno, znaš zašto? Zato što je tako ta neka propaganda čudna bila, dugo da, ovaj, da ako ti kažeš nacionalizam, da se to odmah svrstava u nešto što je loše, da ti nekog drugog ne voliš, to nema da, veze jedno s drugim. Da, mislim, znaš, ja, to nema veze jedno s drugim. Ne treba imati nikakvu negativnu konotaciju ta reč. Da. Da, mislim da je Momo Kapur neko rekao, ovaj, naravno da kad su ga pitali jeste i dalje nacionalista, naravno sam nacionalista, kad to i nije teško biti. Teško je ne biti nacionalista, to se treba potruditi da ne budeš. Da. Naravno u pozitivnom smislu nacionalista, da, pa svakog to poštovati, ako oni tebe poštuju. Yes. Kao i naš narod, meni to se svede na kraju na pojedinca naš. Ako me poštuješ, naravno ću da te poštujem, ali tražim od tebe da ti mene poštuješ. Hvala Bogu. Znaš. Nego naš, tebi malo teže pozicije, zato što tebe ljudi s razlogom te ozbiljnije te shvatio, pogotovo student sad ili šta vam profesor, imaš ovaj... Jeste. Tako da malo to škakljivo, ono, ja mogu pričati što ću, možda me razume, ne moraju. Ali znaš, kad pričaš neke stvari u koje veruješ i ispravne su i ne napadaš nikog, nemam ja problem sa time, što sam prosto čak kažem, mislim da i prednost, ja mogu da dopram do njih, Ako kažem da treba voljeti svoje, ako kažem da treba se setiti toga šta smo mislili, ja sam napravio na svojim tim društvenim mrežama, svake nedelje stavljam kviz slavne srpske istorije, tu tako neke zanimljive stvari koje nisu da. Baš toliko ni poznate, pa da ljudi glasaju. Gledam to, nego ne znam toliko dobro istoriju, pa zato znam. Kao ne ulazi. Treba naš biti svestan toga, naš ti koliko mi treba da smo ponosni na to ipak. I na to slavni deo, a i na ovo kasnije, znaš, ti si narod koji je bio 350-400 godina pod okupacijom i ti si imao Vizantijsko carstvo, Svetorimsko carstvo koje je propalo, znaš, oni su 1453. ja mislim je pao Carigrad i prestalo je da postoji carstvo, a nama je despotovina pala 1459. I Srbija je obnovljena, kraljevina obnovljena, ajde već je Karadžić 1813. ali evo ti si 1878. ja mislim obnovljena kraljevina, znači nikad se nismo predali, to mi treba da smo strašno ponosni na to, i ne treba da sami sebe, meni je strašno kad mi sami sebe u neku ruku ponižamo, ja to i mojim studentima pričam. I pogotovo sad mogu govorim sa aspekta onoga čime se ja bavim, elektroenergetskih sistema, mi smo tu više od prve lige, i sad ti treba da kao da se ti bojiš zato što je neko, ne znam, Amerikanac ili nešto drugo, pa da si ti tu prodaš za sitne pare, da evo kao dobro je, samo da ni slučajno. Ni slučajno, treba biti svestan toga da si da smo mi prvi. Ja se stvarno trudim da to i objasnim i pokažem i... Kako kažeš mi smo prvi, što se tiče znanja? Što se tiče znanja, čime se bavim, nego, znaš sad, mnogi kao, znaš, zaposliću se u stranoj firmi, pa imaću ok, platu i to, ali ti treba da se porediš isto sa Amerikancem koji je inženjer elektroenergetskih sistema, a ne da ti misliš kao ja sam iz Srbije, pa ja treba da imam manju platu, ja ne zaslužujem, to je teška glupost koja je mnogo ustaljena. Zato što mi stvarno imamo tradiciju jako dugačku, jako dobrih inženjera. I tako i u svemu naši, kad pogledaš istoriju našeg naroda, strahovito bogata istorija. Strahovito bogatstvo, nažalost, znaš, onda bio si po 400 godina pod nekim ko te ne voli, pa nam je sve porušeno, pa sad ti nemaš, da će Bog jednom da se te sve rekonstruiš u naše rušenje, ti nemaš dvorac, nema niče, ni jedan, to je porušeno. Ja sam sad evo bio na Kosovu i Metohiji pre dve nedelje, na jednom hodočašću, bili smo tamo dva dana i obilazili smo puno toga. To je neverovatno, ti kad uđeš u Dečane, bio sam svestan da smo bili moćno carstvo. Kad sam ušao u Dečane, sada smatram još 10 puta da smo moćniji bili. To je 1331. godine sagrađeno. Zlatni podovi, zlatni zidovi, znači zlato i ona mešina, one vizantijske plave, što je bilo tri puta skuplja od zlata. Neverovatno Dušanova zadužbina gde je bila manastir Sveti Arhangel, tamo smo spavali. To je naš kako to izgleda. I sada kada je slušano sve, oni su... Nažalost, Turci srušili ovaj Sinan Paša, što je i mošti Svetog Save spavio, pa su napravili Sinan Pašinu džamiju u centru prezanog od toga. Ali možeš da zamisliš i daj Bože da jednom rekonstruišemo to sve. Zamisliš šta bi to bilo
Evo i u najbanalnije stvari za turizam. Da. Ko to ima? Pogledajte samo kad se vraćate tamo onom Ibarskom magistralnom Skoponika, pa kad pogledaš gore, Magić, onaj grad srednjovek. Naš to Game of Thrones, to je ono Game of Thrones realnost. I ovaj, može ovdje da se rekonstruiše, tako da mnogo na to treba obraćati pažnju, biti ponosan i ne dozvoliti to da sad bio neki period, ovaj, u nekom periodu si nažalost je bilo teško, pa misliti da je sve propalo, to je samo period koji će proći. Ali opet gledaš, evo i kad spominjamo baš i Tursku i kad odeš u Istanbul, jedna od glavnih atrakcija dalje je Hagia Sophia. Tako je, da. Tako je. Tako, a kažem ti, naša Vizantija je prestala da postoji. To je, ja mislim, jedna od stavki na koju mi treba strašno smo ponositi. Sveto Rimsko carstvo Vizantije prestala da postoji turskim osvajanjem, a Srbija nikad nije prestala da postoji i obnovila je kraljevinu. 400 godina. Naravno. Jako, da, to mi isto zanimljivo što na društvenim mrežama imaš taj kviz i to. Ovo, što ne porediš malo omasoviš, da imaš više pratilaca to, pa da dopre to do više... Znaš kako? Mislim, to je ekstra zanimljivo, ja bi učestvovao da sam mlađi i to i da znam da... Ja što je meni jako drago, što jako puno mojih studenta učestvuju u tome, jako puno. Ovi u Liznici ili stvarno, Ma ne, kao interesuje ili stvarno? Ma kakvi, znaš šta je tu najbolje od svega? Bivši studenta. Aha. To ti jedino i znači, znaš, kad ti je neko student, to ne znaš. Ali bivši, kad je neko završio, nema ništa od mene, sa šta će? Da, ja, nema nikakvu korist od mene, ali baš onako je, i vidim, to zaista sam jako optimista u tim novim generacijama, vidim mnogo kvalitetnih mladih ljudi, tako da, u svakom aspektu, ne mislim samo stručno, u svakom smislu. Znaš, i treba raditi s ljudima, naravno, prvo to neko učenje, obrazovanje i vaspitanje, prvu ruku. Pa to je prvo, da. A posle i sve ostalo. Nemoj im dozvoliti da se pokvare, pošto bili radili s kameri malo pre, da nemoj da kad... završi. Ne smemo im dozvoliti, da. Nemoj da. Kažem, to treba neko reći. To je Patrijarh Pavle rekao i to je jako, jako istinito. Što čovjek se više formalno obrazuje i u tom smislu obrazovno uzdiže, to mora tri puta jače da radi, da se duhovno uzdigne, da ne bi otešao zlo. Živa istina. Živa istina. Pa da, ovo je retko koga možete čujete, baš ono To je istina, da, mislim, to je zaista istina, ja samo eto u toj sam, time se bavim i ja se trudim na sebi tako da radim. I to je jedini način, ispravan način. Zaneseš se sad kao, što ja doktorirao, pa sad se ja nešto šta. Samo imaš čovjek koji ono nije završio je zanat, pa je vrhunski u tom zanatu, zašto je on manje vredan, znaš, ja sam bio katastrofalan zanatlija u svakom aspektu, znači taj čovjek od mene 1000 puta bolji u tome. E, ali to, brate, stvarno je zanimljivo sad da ti to pričaš, brate. Pa to je stvarno tako. Znaš, ja strašno cijenim, ja imam... Znaš, zašto je to tako? Zašto si ga ti lako završio? Mislim, ne zato što je tvoj fakultet lak, sigurno je najteži, nego tebi je to išlo, znaš, pa Da, ne bi mi išlo, zamisli da sam ja sad upisao da budem neki, da se bavim nekim zanatom, bio bi, kao što sam bio vaterpolista, katastrofa, tako bi bio u tom zanatu. Pa da. To je istina i zato treba naš ono gledati. To je jako važno, mislim da treba se promeni u obrazovanju, da ne bude za svakog isto. Znaš, sad moj sin, ko zna za čega će da bude? Sve ja treba da ga guram, da on bude surdo, da on bude elektroinženjer. Ja sam video takih primjera u svojoj blizini, naši gde su roditelji uništili svoju decu, koja su nefunkcionalni ljudi, sada od po 35, 6, 7 godina, totalno nefunkcionalni, ništa ne znam da uradi, zato što su ih nasilu terali da bude nešto što on zamislio, treba da bude strašno. A viš, tvoj tata je profesor na fakultetu, da i ti danas radiš, i da nije pogrešio ni kod tebe, ni kod reda. A vidiš, Relju nije, recimo, nauka nikad ne interesuo, ali je završio ovako. Inženjer završio je brzo, da, išlo mu je to dobro, ali ga, recimo, da se bavi naukom, da ostaje na fakultetu, nikad nije interesovalo, a u biznisu je time čime se bavi vrhunski, znaš, to je, on sad... Jezic je mnogo lakše išli. Jezic, recimo isto toga. ne postoji reč koju ne zna, ko Nikola, ali da. Nikola je diplomira. Tako da svako ima, ja redan smo braća odrasli u istoj sobi, ne u istoj porodici, u istoj sobi smo odrasli. Mnogo smo različiti i sad ti treba da guraš sve isto da bude, znaš, ono da suri da bi bilo Relju, da je tero neko da bude, se bavi neko čovjek, to apsolutno ne interesuje. Ali kako, brate, ostaje u tome? Ne, ostaje u tome, ali ne završi... ja kad kažem nauku, mislim kad završiš fakultet da nastaviš u tom akademskom svijetu, da doktoraš pa da ostaneš na fakultetu da radiš i tako. On jeste završio, on je super inženjer, ali je više u tom, znaš, sada je mnogo više u tom menadžerskom aspektu u čemu je vrhunski.
Da. I dobar on inženjer elektrotehnike, ali ga nije interesovalo da ostane u nauci. I to bi bilo katastrofa za njega da ga je neko tera. Da. Mislim, strašno. Znači, nisu svi doktori nauke divni ljudi, ostvareni, zadovoljni. Ma, ko u svemu imaš svega, ali ni blizu da su svi doktori nauke ostvareni, zadovoljni, srećni i dobri. Srećni, dobri. Da. E sad, po prvi put u životu mi nije žao što nisam dobro. Zezo se, ja bih bio dobar da sam... Ma, treba dobro da nađe svako za sebe što da hoće da doktoriraš i to te interesuje i zanimate. A ne da to što... Je to kao neki statusni simbol smešno. To je meni smešno. Kao sad je. A pazi, on je za doktorirao, reći, tačno, ti si završio tehniku, master... Ja sam stalo sa 27 godine doktorirao, to jest, ja sam najmlađi, verovato, mislim, ovdje na univerzitetu da je neko čak i neki podatak izvodio. Njima si jedna devetku tamo, da. Dve devetke. Ko su ta kralja? Sabotirali su. Ko su ta dva kralja? Imao sam na jednom... Oni su ti dobri, to su ti od kojima bi pričao. Da. Pozdravljamo ih. Pozdravljamo ih puno. Znaš ti koji kraj voda boš? Čuti dobro je to, ono kad su sve desetke, onda je malo čudno, ovako je tamo dve devetke. Ne možeš svi da te vole, ako te svi vole, nešto nije u redu. Nešto ne valje, i ti kad sve voliš. Da. Alala im vera, brate, veri, što ste dali. Evo, na jednom sam imao 94 bodu, ja dođem, kažem, ja ovdje sve znam, prosto, daj da nešto odgovaram, da meni to kad bi neki student došao. Kaže, idi poništi ocenu, pa dođi ponovo. Znaš, imaš svega svuda. Ali nisi teo, ti si upisao... Pa deću, nisam ja nikad u životu poništio ocenu, nisam ja nikad nisam pao ispit, nisam nikad položio poništio ocenu. Da. Ono što sam dobio, to sam Uvek sve iz prve i uvek sve 10, uglavnom sam... Pao sam 2-2-9-ke, da. Kaki kraljevi. Pa ja sećam, to jeste realna priča, ja sećam i kod mene na fakultetu kad je bilo i ono, kad odgovaraš treba sve da znaš kao jako dobro, gde je bilo i kad profesor kaže, pa kao kolega morate sve to da znate, rekao. Profesor, ja sve to da znam, ne bih na pismenom dobio 8, nego bih dobio 10. Ako ne znam sve, mislim, realno, pa to se ne govori, pa ne može da se govori, nije tako jednostavno neko... Tako je. Što kažeš, to je tako shvatanje neko, da to tako treba, ali ništa u životu što kažeš nije crno ili belo. Ja sam mislio da ima 1-9. Znači, bilo je dvojica, da ne kažeš šta. 2-9-ke u cijelim mojim studijama, uključujući i kasnije master, doktorski i sve. Da. A i kakav je kralj, vlada, tata, tvoj, što? Mislim, ono, ja da sam na njegovom mestu, završio bi kod mene, brate, sve. I kad nije trebalo, bila bi 10. Ne, on je potpuno suprotno od toga bio. Da. Ja se sećam, znaš, to mi je najbolje i to, sad tek kad ja imam svoje dete, razmišljam koliko to zapravo njemu bilo teško, a u tom momentu, klinci, znaš, ja počeo skijem sa 3 godine i i Relje i ja, kad padnemo, znaš, dete, malo, brate, padne, ne možda ustaš pola sata. Nikad u životu nam nije dao ruku, nego stoji, gleda nas dok sami ne ustanemo. A znaš, sad u tom momentu to deluje surovo, ali znaš koliko je to dublje, koliko njemu moralo biti, još ko me gleda tu bre kako se mučim, ali neće da mi da bi se ja naučio da sam. Čovječe, pusti te sa mnom da ideš u Brazilu. Da. Jeste. Borbe u kavezu, pusti ga da radi MMA, što iako mnogim ljudima deluje što kaže. Da. Stvarno, ali to je sve. Sećaš ti da je on dolazio, ja se sećam kada je on došao, čovječ, on nije znao tebe tada, to je bilo prvo takmičenje, verovato na koje je on došao, ja bio klinec, ne znam, 16 godina, i sad kao ja i ti radimo apsolutno kategoriju meča. I on snima, to ono je bilo ne velike kamere, čuješ na snimku, a ti, znaš, bio čovjek, 110 kila, odrastao čovjek i ja, i naravno Bojan me tu puštao do kraja, ali on, to je verovatno njemu bio jedan najstresnijih dana. I došao je, sećaš se ti da je on bio i na par mojih mečeva MMA? Da. Ovo što pričam bio grappling, ali to je manje. Bio je tako da, a na što, sigurno mu nije bilo drago da gleda. Pa kad te ja roditelji, stvarno ono... Jeste, to da će već. Svaka mu čast. Jeste, ja kad upola takav budem i roditelj i profesor, ja ću biti jako zadovoljan. Jeste, ja ti želim da budeš barem upola ko Pupin, pogotovo zaslužen za Srbiju kakva je on bio. Ja ću se truditi i boriti, zaista ceo život. Mislim da svi to treba shvatimo, znaš, ono, svi sedimo i pričamo, ajde, kao, kad će nam biti bolje, kad? Kad svi budemo bolji. To mi je sad neko rekao isto od monaha dole, na Kosovo i Metohiji. To je isto strašno iskustvo biti tamo. Biće nam bolje kad mi budemo bolji. Nema tu šta, to je čisto. Zamisli sad da smo svi mi bolji. Pa nema, možda ne bude bolje. Da. Tako da... Ono... To si mi ti još davno rekao i toga se ja isto sada jako često setim toga. Izreke tih starih, ovo sad govorimo u nasilu, to je drugo.
ali izreke narodne, te starih ljudi, to je, brate, toga da se držiš i to ti je to. I to, i to, i čist si, zato što je to oprobano. Prošlo vreme, prošlo 1000 godina, ista ta izreka se. Nije slučajno prošlo, kažeš. Naš, nije. Najlakše izreke, merilo ovaj vodilja za život. Baš sam ono prećen, ponosan što sam te imao ono u sali, što sam učestvovao u nekom vidu od tvog, ovaj... Svakako. Pa da. Dobio sam dobro ono knjigu od tebe, ne znam za šta si mi to pokonio, za rođan, čini mi se. Ili kad sam se vratio iz Amerike. Ja mislim da mi to za rođan bilo, da, iz Amerike, na engleskom. Da. Ovo, istorija boksa, nekada da. Ima lepa posveta, ne. Da. Ja meni je knjiga bez posveta, naš posveta je meni ovaj zapravo pokonio, ono, knjiga je super ako ti se vidi. Pa da. Tačno ne mora da se vidi, da. To je. Ne, stvarno ono, istorija boksa, ono, dobra stvar jako. 1000 puta sam je ovaj... prelisto pročito, neke delove traži to. Da, i koliko boks isto je ovaj zanimljiv. Junački sport. A da, koliko deluje kao jednostavno, imaš 3 udarca. A šta udarca? Je ono, čoveče, dok dođeš do nekog nivoa. Ja treniram boks, čoveče, od 2001. ili 2. godine nikada nisam učio. Pa da, ja ga sad, ja naš, poslednjih 2-3 godine sam mnogo manje radio grappling jiu-jitsu, naš ono je, u jednom momentu mi je ovako bilo ovaj, sad ponovo, mi se trenira i trenira uckam. Trenira uckam u odnosu na ono koliko sam ranije trenirao. A sam, naš, u to, pazi, 7-8 godina posljednjih sam trenirao boks i sada intenzivno sam trenirao boks ili kickboks ili nešto. Znaš, ne mogu da kažem, ni blizu da sam ga naučio, to je toliko toga koje ovaj... Da, ti si mnogo stvari ovako napunio, si mozak, puno stvari, pa si dosta stvari zaboravio. Ovaj, kako se nešto toga sam ja dovodio u... Sećam se toga kod ovog Željka, sećam se. Ne, znaš kod ne tad bio trener, boks klub Novi Sad. Željko je bio pored jedan od trenera, ali Dule Božanić, trener od tada i Slobodana Kača. Jeste. Sećaš pokojni Dule. Sećam se, jeste, niko ne, jeste, jeste. Niko jeste. Ne drži školu na ruku ko pokojni. Sećam se. A kasnije ko Željka, sećam se toga, samo se ne sećam da je bilo baš pre mog meča, ovaj prvog. Ja pazi, ja sam 2011. Sećaš se. Znaš ti koliko ti tad bio, bre? To je tad bilo nešto, u džiu-džitsu nešto. Moguće, moguće. Ali moj prvi meč bio 2011. Ja sam tu kod nas, posle vas dvoje, posle Dada i tebe, ja mislim, ne znam, jel neko još, a Boko. Radio. Boko radio. Da. Niko na što je 2011. Ja dete. Da. Koliko, znaš, možda sam bio na 6. kod Božanića treninga boks. Nisam ništa znao. Jako ti loše išlo, da. Jeste. Ako sam boks bio dobar u greplingu, znaš. Sad u poslednjih, ovaj, zadovoljan sam ja sad sobom kao rekreativcem kako to radim, ali da kažem da sam naučio boks, to bi bilo smešno. Ono je to, koji sve drugo što kažeš, luta livre da naučiš za... Tako je, za ne... tako je. Ako se ne posvetiš tome, ne može da bude, ali što kažemo, eto, mnogi ljudi ne znaju za Luku u njegove MMA karijeri, ja smatram da je mogao da dođe u cijelu najveću ligu. Siguran sam, ja i sad ovako rekreativac, kao rekreativac, nisam dugo trenirao s tim, ali sam ubeđen da može sada bude u WCL. Jer znam, da. Recimo, prvo, Luka je pobedio ovoga, kako se zove? Dequan Townsend. Dequan Townsend, za koliko? Za 3 sekunde, 40-50? Pa tako nešto, manje od minute, da. Da, i to na onu tvoju specijalku. Jeste. Ono... Je... Za one koji ne znaju, Duško Todorić je radio svoj debi ovaj, protiv Dequana Townsenda u UFC-u. Taj mi meč je jedini meč gde kažem onako, ne može nikad svim biti zadovoljan, ali 95% toga kako sam tamo radio sam zadovoljan. Znaš, to je stvarno Overkin, onako... Pogodio odmah jeste, na početku. Da, to je... Da. Tad sam onako već počeo dosta da treniram i taj stand-up i ovaj, to je stvarno prošlo onako, ko što samo možda zamisliš. Imaš dva meča u Americi sa ozbiljnim protivnicima, dva prekida, njega da. Se Hill Cook i ovog... I onaj Pringle, kako istim. Se zvao, Portland Pringle, on je isto bio dobar, jel tako? Bio jako, dobro, dosta, da. Bio si prvi u Ohio State-u. Jesam dugo, dok sam tamo živao. Da. I posle toga, njega meč sa Michelom Pereirom. Michel Pereirom, da. Koji je sad zvezda, što kao jedno, bukvalno jedna od većih zvezdina. Ja mislim da sam ja imao 2-3 opcije za tebe, ti si izabrao Mišela, da? Ha, ne mogu se sjetiti, moguće. Da. Ja mislim da sam ja, da. I ovaj, Mišel, kako se zove, meni ga Marcelo, ja posle meča sjećam se ja Marcela, nešto nazvao, rekao, hvala ti što ti mi ovaj, on kao nešto, ono kao, šta kao, znaš, nosio, bilo je ono, okej, okay, meč to, pošto znaš da je bila neka sporna Znaš šta je situacija. Tu, ovaj, ja taj meč nikad nisam trebao prihvatiti da mi je sad ova pamet bila. Ja sam u tom ovaj periodu doktorirao mesec dana prije toga, da. Radio na fakultetu full time, radio u Schneideru full time, operisku, sećaš sa sve menisku, su operisku mesec i po dana pred. To je strašno bilo, znaš što, ovolika gljivica ovde, ovaj, nefokusiran totalno. To su znakovi, ono, da, Boži da, znakovi. Da, beži od toga. Ali dobro, znaš, sad, sve to, sve na svemu tome učiš, mislim. To je ovaj, baš onako sve kako ne treba bilo. Da, je smešna situacija, samo da završim misao.
I sad, mislim, išao meč kako je išao, mogli ovako i onako, to ajde, to isto je tema za razmatranje to. I sad, posle ne znam koliko Duško Todorović radi sa, ovaj, sa Mišelom i Duško ga nakutira, a sad ja s Marcelom ne pričam o Mišelu. Mišela sam dogovarao posle direktno, jer nisam ni preko njega, ne mogu ga setim, preko nekog desktop. I on mi pošle poruku, kao, pa sam ti rekao, kao, da ne kažem, ti je rekao, vati, kako je volio taj smisl za humor, ti Brazilac. Pazi, čekao je godinu i po dana da... Razmišlja tamo, da. Ja, to, ovaj, mislim, niko ne zna, naravno, dok mi ne kažemo to, ali recimo ti si imao ponovno za UFC, to kad se operi s kolena, sećaš se to? Sećam se, da. Ja to zovem za onog, jedan, dva ujde. Da, sećam se toga, to je bilo protiv onog, ovaj, isto Brazilica nekog, ne mogu da, se sjetiti. Da, Brazilac, ne zaboravim se. Da. I umjesto tebe upao onaj Poljak. Jeste, koji, da. Kojim si ti trebao da radiš. Da, da, kako tu... To je da, ne znam. Šta život, da. To je stvarno... Salim Tavari. Da, da, tako nekako, da. Da, da on je, i on pobedio ili nerešno radio nešto. Ne mogu setim kako on to... Da. Da. Kako to gledaš, kako život to spako, evo, da Duško nije imao otkaza, ne bi upao ovaj Čimaju. Da. Kako život? Pa, za čega to nije ne znam. Pa čim Duško je trebao da radi u Londonu sa ovim, kako se zove Niđo taj? Onaj iz Velsa, ne mogu ni ja da se sjetim sad imena. Onaj Velsa, nešto trener u SBG. Udarač dobar, da, ne mogu se. I ovaj, kako se zove, treba da radi Duško s njim i zbog korone, ono, nas zatvore, ne zatvore, šta bilo. Duško otkazao i upadne Čimajev 5-6 dana pred meč. Nemoj pričati. Da, je, to je. O pobedi, ostane pobedi još jednom. Čoveč. Duško dobro rekao u jednom intervju, kao, ovaj, mislim da bi ono bilo bi lepo da bi bar kaže hvala. Da bi se zahvali, da. To da bi bar kaže hvala, to je baš dobro. Moram da ispričam jedno, da navučem u stvari Luku, da ispričam jednu smešnu situaciju, nećemo spominjati imena. Luka, sećaš ono našeg treninga kad ja moj kolega, stvari prvo to da kažem. Reci, brate, ovaj, ja da živim u Americi i da radim ovo sve što ovde radim, koliko bi ja ovaj lo... Da, to je. Znaš, zato ti je... Zato naši, ovaj, kad... puno ljudi koji naši hode tamo jako dobro prođe, no, ovdje si najko da radiš. I svugo da je ta, ovaj, to mišljenje da se u Americi kao, kao tamo radiš, tamo toliko radiš da nema života. Ljudi koji ovdje hoće da lepo žive, radi 10 puta više nego što se radi u Americi. Često ljudi koji nisu bili u Americi gledaju kad neko ode na work and travel, ali tamo ti je cilj da odeš, da radiš 10 poslova, da se vratiš ovde sa što više. Uzmi ovde pa radi, ne znam, budi konobar, vozi taksi uveče i ne spavaj, spavaj 2 sata, pa ćeš isto odlično zaraditi. Tako da, ovaj, man, to nema veze. Na pamet, sveš kad smo trenili, to si ti kad si držao ovaj klub u gimnastu, pa jedan moj kolega, kad se vi tuširali, kako se zove, kad jedan kolega moj, nije ni trener, nije ni borac bio, ali ovaj, neki vid kolege mog je i stoji i gleda vas dok se vi tušete. Što, kad si mi prišao, ti kažeš, brate, šta? Ne sjećam se. Što? Ne. Onda neću da ispriča do kraja. Ne sjećam se toga. Prišao neki gospodin, prišao me Luka i kaže, izvini, što nas ovaj gleda kao ovaj, što ovaj gleda u... Ne sjećam se to. Viš ti čovječe, da li su tu udarci u glavu ili šta je, ali puno sam toga. Nije, nego puno si informacija primio. Vjerovato, ja da, daj Bože. Ja ne volim ništa više da učim. Ja kako god nešto novo naučim i nešto zaboravim, a ne mogu da odlučujem šta ću da zaboravim. Da, tu nema ovaj, ali to je zaista tako, naš, ja sam u nekom momentu koji je sad i dalje traje, ali ću morati malo da ovaj, relaksiram, znaš, to, da čovjek radi 12 sati, ali da radiš jedan posao, okej, okay, to nije neki problem, ali kad radiš 5 poslova i taj, to što Ameri zovu, sad mi stavio mozak, ima context shift, ovaj, da ti non stop ide sa jedne strane na drugu misao, to strahovito umori i raspadne čoveka, znaš, to ti ono, mozak ti ode na sve strane i raspadneš se, tako da to je najveći problem, a to ovdje puno nas, puno stvari. Tamo tako može. Da. Niđo, imamo još nešto dok se odjavimo, još nešto pitamo, Lukenđe. Pojavim ja, Luki, znam se i mislim da je dotakao sve te bitne stvari koje je trebalo dotakne i stvarno mi je drago da smo imali priliku da pričamo s njim, puđe čovjek stvarno, do sad nije ona priča, kod nas je u studiju, pa moramo da te hvalimo, ne, nego si uspešan u svim sferama i drago mi je posebno što si sad i ponosni otac i što si jako ponosan na Maleckog, što je vjerojatno najlepša stvar na svetu. To tako je, da ja stvarno, nemam što da dodam, stvarno mi je drago da si večer razbija sa nama. Hvala vam i meni je baš drago, baš smo se stvarno lijepo ispočeli posle 100 godina. Jeste. Možda je ovaj, malo čudno ono što pričamo, ako ko, malo smo prezvanični to, ali
Pa i, i, nismo, i nismo nešto. Da. I nismo nešto, da. Niđe uvek zvanite. Pravite. Ali Niđe znači. Tako priča da i Niđe tako zvanite. Inače, da. Inače. Da. Ovaj. Ali bit će prilike ponovo da ga ugostimo i možda čak i zajedno sa još nekim, tako da, da bit će biti tema za razgovor. Da, to bi bilo isto, da. Da, Reljom. S Reljom je bilo isto zanimljivo jako. Bilo je s Lukom jako zanimljivo u Brazilu. S Reljom isto. Relja je, recimo, jedan od prvih fanova svojih prostora od Chelsonena, jel što njega nisam da, razumio dok veliki Relja. Veliki fan Chelsonena, da, da, da. Njega što ga nisam razumio Chelsonena dok je Relja. Ako si onda i ti postao veliki fan. Jako da. I još da. Uvek smo, što kažeš, da. To je. Upoznao sam njega isto u Londonu. Jesi stvarno? Jesam, jesam. Pa i ovako je sigurno. Koliko ljudina da ovog u glavu imaju. Da, da, da. Ma kažu da on je dobar biznismen, jako je on ogromno koje je zaradio. Kako nije, on je začetnik. I kažu da je dobar čovjek strašno, da je pomogao ono svima kojima je treba ga pomoći, ali nezvanično onako, znaš, ko je to, neko je to pričao čak. Pa viš čovjek je otvorio vrata bukvalno svima od Conora, pa nadalje, ne bi to ništa bilo da nije bilo često, ne. Da, volim njega i Rampage Jacksona isto. Da, Rampage isto je jedan od začetnika toga, iako mnogi nisu to gledali. Kako se ono sebe zove, McNigger, on je McNigger, McGregor i McNigger. To je to, Lukenzi. Tako da, Lukenzi, hvala ti još jednom puno. Ništa, hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo.